Boško Obradović prekinuo štrajk glađu posle poziva roditelja. Nisam želeo nikakvu predstavu od svega ovoga. Ovo je zaista bio jedan lični čin pobune i mislim da smo u tome i uspeli. Ima li levice u Srbiji? Na to pitanju među nama odgovara Milutin Mrkonjić, počasni predsednik SPS-a. Kamiondžijama prete putarinama i na Ibarskoj magistrali. Ne znam, van svake pameti da se naplaćuje putarina na Ibarskoj magistrali gde nije autoput. U temi dana razgovaramo o novom pravilniku o vakcinaciji, za koga je i zbog čega obavezna, a za koga samo preporuka. Pitaćemo i da li bi glad mogla da zakuca na vrata Evrope nakon pandemije koronavirusa. Ima li dovoljno hrane i šta čeka Srbiju? Zašto 100 evra državne pomoći ne vredi toliko i za nepokretne osobe? Sad su oni smislili da lično mora ta osoba da bude prisutna, da ne postoje tu neko ovlašćenje ili postoje ovlašćenja kod notara koja koštaju valjda 3060 dinara. Marija Šerifović posle 13 godina ponovo blista pred evrovizijskom publikom. Kako je nastajala nova verzija molitve, otkriće nam uživo među nama. Dobar dan i dobro nam došli. Među nama smo i ove srede, a naš gost u prvom delu emisije biće Milutin Mrkonjić, počasni predsednik SPS. Posle 11 dana na stepenicama ispred Skupštine Srbije više nema lidera Dveri Boška Obradovića. Tamo je sada naš Marko Novičić. I Marko, kaže nam zbog čega je Boško Obradović odlučio da prekine svoj štrajk glađu. Kako kaže, on više na ovim skupštinskim stepenicama nije zbog toga što mu je porodica uputila takav zahtev. Dakle, na izričitu molbu njegovih majke, oca, supruge i brata, on je prekinuo, kako je on to i nazivao, malo jači post. Dakle, prvenstveni razlog je to što su oni bili zabrinuti zbog njegovog zdravlja i, kako je rekao, nije želeo da iko zbog toga pati ili brine, iako su on i poslanik Ivan Kostić, koji su se ovde nalazili 9, odnosno u Boškovom slučaju 11 dana, oni kažu da su svoju poruku poslali i da su ukazali na to da bi stvari trebalo da se unormale. Šta je još rekao lider Dveri Boško Obradović o razlozima prestanka štrajka glađu, poslušajte. Nismo imali razumevanja sa druge strane, ali mislim da smo učinili sve što je do nas da alarmiramo i domaću i međunarodnu javnost, da uputimo inicijative ka nadležnim pravosudnim institucijama kao što su Upravni sud i Ustavni sud Srbije, dakle i s tim pravnim putem da učinimo sve. Konkretno videli ste naravno i epilog slučaja Radio Televizija Srbije koji nam ogoljuje medijsku stvarnost u koju živimo, odnosno medijski mrak u kome živimo i sve to je zaista doprinelo da se neke stvari u Srbiji promene. I ono što je za mene važno, iz ovoga izlazimo na jedan dostojanstven način na koji smo u ovo ušli. Dakle, ja nikada nisam želeo da ovde dolazi neka lekarska ekipa koja će me na nekim nosijelima voditi u bolnicu. Nisam želeo da bilo ko dolazi iz Srpske pravoslavne crkve da me moli. Nisam želeo nikakvu predstavu od svega ovoga. Ovo je zaista bio jedan lični čin pobune i mislim da smo u tome i uspeli. I ona podrška ovih divnih ljudi koji su ovde sa nama provodili dane od 7 ujutro do kasnih večernjih sati, ta ljudska emocija, posebno sa ogromnim brojem političkih neistomišljenika koji su nas podržavali, jeste zapravo trenutak da sam i sam shvatio da iz svega ovoga se rodila jedna nova politička realnost i jedne nove Dveri koje će biti faktor jedinstva i sabiranja, a više nikada faktor podela. I mislim da je to jedna perspektiva koju smo i sami shvatili za vreme ovog i duhovnog i političkog preispitivanja za vreme ovog strogog posta.
A takođe je lider Dveri Boško Obradović dodao da je smršao neki 6, 7 ili 8 kilograma i da što se njega tiče on je mogao da nastavi sa ovim štrajkom. A šta je o štrajku i o svemu rekao predsednik Srbije Aleksandar Vučić? Poslušajte. On i njegovi saradnici su govorili da sa mnom nikada neće da razgovaraju. Da oni koji bi sa mnom razgovarali su veleizdajnici. Imate takvih njihovih desetine izjava. I ne znam o čemu bismo sad razgovarali. Izborna kampanja je u toku. Ja sam uvek spreman ako imaju na nešto da se požale, da ih saslušam. Nemam nikakav problem, ali da razgovaram o tome da kršimo ustav i da idemo na izbore kad se nekome od njih prohte, to ne dolazi u obzir. Što se tiče štrajkovanja, verujte mi, ne bih to ni da komentarišem. Ne želim da prikupljam jeftine političke poene, imao bih što šta da kažem, ali mi ne pada na pamet. Marko, hvala ti, hvala najlepše. Bio je ovo naš Marko Novičić. Crna Gora i dešavanje u njoj bila su tema sastanka predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i patrijarha Irineja. Patrijarh je nakon sastanka rekao da je stanje srpskog naroda i srpske crkve u toj državi teže nego ikada u istoriji, a predsjednik Vučić ocenio da se politika meša u crkveno uređenje i duhovne stvari i da, kao što se to ne čini u Srbiji, on očekuje da se tako nešto ne radi ni u Crnoj Gori. Ono što se danas dešava u Crnoj Gori, to nije bivalo za vreme Otomanske imperije, niti za vreme čak i komunizma, koji su imali mnogo više respekta prema srpskoj crkvi i srpskom narodu u odnosu na ove današnje. Cilj je po svojoj prilici da se primeni metod koji su nekada ustaše primenile u Hrvatskoj, da se protera srpski narod. Da li gospodin predsjednik Đukanović ima u vidu svoj narod i stanje koje je manje više on stvorio sada u Crnoj Gori? Neko pokušava da stvori novu crkvu u Crnoj Gori sa samo jednim razlogom. Da se to zove pravoslavna crkva u Crnoj Gori, pošto su videli da Crnogorska pravoslavna crkva više ne može da dobije nikakvu popularnost, niti mogu da privuku bilo koga. Zato su sa ne znam kim razgovarali o tome. Ne bi li tobož objedinili sve, a u stvari da u narednih 10 godina nestane srpski narod. Nećemo dozvoliti kidanje nacionalnog tkiva srpskog naroda zato što je neko pomislio da Srbi mogu da se asimiluju, ili ja sam siguran i uveren sam, nadam se da patrijarh Irinej nije u pravu kada govori o mogućnosti proterivanja Srba. Kriza izazvana pandemijom koronavirusa mogla je da bude pogodno tlo za jačanje levičarskih ideja u Srbiji. To smatraju analitičari. Međutim, to se nije dogodilo. I dok se oni glasovi sa desne strane čuju jače, mi se pitamo šta se dogodilo sa levicom i da li se uopšte može reći da ona danas postoji na srpskoj političkoj sceni. Srbijom duvaju neki desni vetrovi. A šta je sa levicom? Može li se reći da postoje levo orijentisane političke opcije? Da li postoje političke partije koje sebi uzimaju leva obeležja? Da. Da li postoje političke partije koje svom imenu imaju reč socijalizam? Da. Da li postoje oni koji se pozivaju na levicu? Da, ali prosto manipulišu time kao što manipulišu bilo čime drugim. Socijalistička partija Srbije je, mislim, koja u svom imenu ima reč socijalizam, i to je sve što je vezuje za levicu. Kao i Pokret socijalista, to su organizacije koje su u velikoj meri odgovorne za stanje u kome se mi danas nalazimo. Kako je onda i kada nestala njena snaga? Ivan Zlatić iz Socijaldemokratske unije kaže da je to proces koji traje već 30 godina. To je jedna situacija u kojoj su i oni koji su bili na vlasti u celom tom 30-godišnjem periodu i oni koji su bili u takozvanoj opoziciji, oko nekih stvari su se slagali, a to je da je jedini izlaz u kapitalizmu i da nam je najvažnije da padne petokraka, pa sve ostalo će nekako da se reši samo od sebe. I to je onda i kroz vaspitanje i kroz medije, prosto prošli smo kroz taj jedan valjak ideološki u kome je levica sistemski gurana na marginu.
Pavle Ilić iz organizacije Marks 21 smatra da levica u Srbiji nije mrtva. Ono što čini levicu u Srbiji, dakle, jeste sad već jedan značajan broj ove organizacije i još značajniji broj pojedinaca. Od stvari za koje javnost možda najviše mogla da čuje, to su definitivno bili pre par godina, dakle, studentski protesti, a trenutno združena akcija Krov nad glavom, dakle, koju je nekoliko levičarskih organizacija osnovalo, između ostalog zbog toga, dakle, što je po našem mišljenju ono što je uloga levice, dakle, treba da bude organizovanje ljudi. Organizovanje ljudi za odbranu njihovih prava. On dodaje i da je, koliko god da je levica u Srbiji malobrojna, politika levičara zapravo politika većine, te da veruje da niko ne bi imao ništa protiv ideja boljih plata ili veće socijalne sigurnosti. Cela ta pandemska kriza je gurnula ekonomiju koja je već bila nestabilna u jako, jako duboku recesiju. Možemo da očekujemo sigurno par godina ekstremno teške ekonomske situacije, a prosto... Usamečeno postoje jedna šala na levici kao odgovor na ono kakve su ti misli, takav ti je život. Mi kažemo prosto kakav ti je život, takve su ti misli. I čini mi se da će prosto ljudi suočeni sa tim činjenicom da će život postati još mnogo teži, početi da traže odgovor na strani na kojoj do sada nisu. Ta strana mogu biti i ultradesničarske ideje, ali i postepeni povratak onim socijalističkim. Marko Novičić, Televizija Nova. Među nama smo i naš gost u prvom delu emisije, Milutin Mrkonjić, počasni predsjednik SPS-a. Dobar vam dan i hvala što ste nam došli. Dobar dan, Majo. Hvala vam što ste me zvali. I evo sada vidim da ste pažljivo pratili ovu našu priču o levici. Ima li je danas? Ima. A gde je ona? Ja moram da vas razočaram i danas, pošto dosta šetam po gradilištima i po terenu. I danas 30% građana Srbije je orijentisano ka levici. Sad znam koje je vaše drugo pitanje, ali gdje su socijalisti tu? Samo je pitanje... Moje pitanje je bilo za koga glasaju ti građani, ali ajde. Pa zato kažem, pitanje sposobnosti rukovodstva moje partije i mene. Da to privučemo i da stvarno na izborima dobijemo taj procent glasova. Srbija nikad neće biti bez levice, u to dobu budite ubeđeni, sigurno. E sad vi meni kažete. Bez obzira ko bude radio i na koji način. Ovaj divan dečko je u pravu. Pa 90% programa svih partija u tome da 90% programa svih partija danas se temelji na osnovnim principima levičarstva. 90% bolji život građana, socijalna pravda. Evo i korona je pokazala stabilnost države u tako velikim pitanjima, ne samo privatizacije itd. Dakle, levica postoji u Srbiji, socijalistička partija ima uticaj veliki i značajan. Ja verujem da će već ovi izbori pokazati to. I ubeđen sam da levica, apsolutno, posebno kod mladih ljudi, još jedan put da vam kažem, pa mene su mladi ljudi iz Požarevca zvali da odem da otvorim sobu Slobodana Miloševića u ponedeljak u Požarevcu. Mladi ljudi. Neću da hvalim sa Slobodana, samo da vam kažem. Dakle, ima levice, samo je treba artikulisati u pravcu ideja koje su, naravno, temeljne. Vaša stranka, vaša partija, slavi 30 godina ove godine i to je verovatno najozbiljniji politički jubilej kada govorimo o jednoj stranci. Ima li ona danas problem sa identitetom? Ne. Velike probleme koje smo imali 2000. godine smo prevazišli. Tada mlado rukovodstvo imalo snage da se suoči sa tim problemima. Kritike iz tog vremena smo prihvatili, promenili neke odnose i 2003. i 2004. nastavili, naravno, kao državotvorna stranka da se uključimo u politički život države. Kroz znam šta su pitanja, što ste spremni da sa svakim ko vas pozove uđete u koaliciju. Ne, ali vi stavno pretpostavljate moje pitanja, a nije mi to bilo pitanje. Moja suština ovde je da li je Socijalistička partija Srbije nekako došla u situaciju da je pojede Srpska napredna stranka? Ne, nije dobro moment. Ovo da vam kažem, pošto imam toliko godina da pamtim tačno i ljudi iz Srpske napredne stranke, bivše radikalne stranke ili već tako. Ne, to ne dolazi u obzir. Mi imamo svoj identitet, ostali smo na tim principima, prilagođavali se vremenima u kojima se dešavalo ovo što se dešavalo i danas smo jedna ozbiljna politička partija koja, ja kažem, izborima se verifikuje status jedne ozbiljne stranke. Ja verujem da će ovi izbori pokazati da, eto, da ne budem baš neskromno sa 20% ćemo imati učešće u vlasti. A ste vi svesni da ovo u velikoj meri jeste utisak u javnosti? Socijalistička partija Srbije je prošli put osvojila nekih malo više od 11%, tako se ja dobro sećam, na izborima. Da li mislite da... Ivica Dačić ima, mislim, 14%. Tako je, da. E sada, da li verujete da je u toj meri i prisutna koliko bi trebalo? Dakle, da li je relevantna? Zašto? Mi danas ne vidimo mnogo toga od Socijalističke partije Srbije. Vidimo Ivicu Dačića i vidimo njegova dela.
Međutim, deluje nam da je to sve što vidimo. Vidimo sa druge strane ozbiljne optužbe, jako često, brojnih visokih funkcionera Srpske napredne stranke, kad god nam deluje da socijalisti ne igraju po njihovim pravilima. Sad, to je već stvar koalicije i koaličnih odnosa. Ja moram da vam kažem da ja sam preživao tri koalicije, onda da vam kažem. Prva je bila ona, još u doba Slobodana Miloševića, u obnovi zemlje, kada smo koaliciju činili radikali, socijalisti i julovci. Druga je bila u vladi u kojoj sam bio ministar 2008. kada smo bili demokrate, G17 i mi. I evo sad je ovo treća koalicija koja u koalicijama ima unutrašnjih problema i veština rukovodstva koalicije je u tome da to ne iziđe u javnost. Ali ako iziđe u javnost, kao što često to se dešava kod nas, onda to ne valja. Znači, rukovodstvo koalicije mora da bude svesno toga da ono što se dešava unutar koalicije, naravno, sukoba mora da bude, ima raznih ideja, ima u rešavanju, posebno kad se dešavaju velike stvari kao što je sada razvoj privrede, infrastrukturni projekti i tako dalje, e, onda koalicija mora da bude čvrsto stegnuta. Nije tačno to. Odmah da vam kažem, ja sam poslanik u Narodnoj skupštini, imam izvanredan odnos sa svim tim ljudima tamo, kao i sa svim ostalim članovima parlamenta i mislim da je samo stvar kulture, političke kulture čovjeka kakav će biti odnos unutar koalicije. I ja sam ubeđen da koalicija SPS-a, ajde, moram da budem direktan sada. Ja vas molim da budete. I između Socijalističke partije i Srpske napredne stranke je dobra varijanta da su i Dačić i Vučić jedan dobar tandem. Ivica Dačić je iskusan političar, Vučić, već da ne govorim o tome, da ga mnogo ne hvalim. Nismo se da ga mnogo volim više od Dačića, ali ne volim ga, isto ih volim. I mislim da strelice koje idu ka Dačiću, ti ljudi koji ga kritikuju za spoljnu politiku, nisu pravo. Kako ih volite isto? Pa govorim o tandemu. Ja moram da kažem da ova vlast ima rezultate. Ja mogu da se ljutim na bilo koga, ali ne mogu da kažem da ima rezultate. Koalicija koja je sada na vlasti, do danas na vlasti, ima izvanredne rezultate u privrednom razvoju zemlje. Posebno u oblasti, da ne vraćam se sad na infrastrukturu, jer znam da ćete vi reći... Imaćemo ceo blok posvećen infrastrukturi. Pa i koronu, ja moram da budem... Ja kao penzioner 65+, moram da kažem da sam vrlo zadovoljan reakcijom vlasti, sem nekih vidova popularizacije bespotrebne u odnosu na koronu. Na šta mislite da je bilo bespotrebno? Pre svega me oduševila kadrovska struktura. Pa najzad je poverenje dato kadrovima. Šta vam je bilo bespotrebno? Pa dobro, ne ulazim u to sada, da su bile malo reklame ovdje ili ovdje. I kod nas, nije važno sada. Reklamerstvo. To vi znate. Ja nisam primetio. Ja sam slušao onu divnu plavu ženu koja je meni prvog dana rekla da pijem ovo, da pijem ono, da imam distancu, da ne mogu da vodim ljubav. To me naročito potreslo, ali posjeća i posjeća da mogu da vodim ljubav, tako da sam vrlo zadovoljan. I korona je pokazala da država, dakle i to je socijalistička tekovina, ne samo privatna sektora, da država može da iznese i tako teške stvari kao što je bolest, kao što je korona. Hajde da se vratimo mi na tih 11% iz 2012. godine. Tada je socijalistička partija... Ja živim baju s ovih 20 koje ćemo sad osvojiti. Šta radite, kažete? Živim s ovih 20 koje sad osvajamo. Osvajate 20. Najmanje. Ali upravo tu leži ono što hoću da vas pitam. Znači, SPS je tada bio onaj jezičak koji je mogao da pretegne tamo ili ovamo. Jeste li? Pa to je dokaz da smo u Srbiji neophodni. Uvijek smo jezičak. Ali da vas podsjetim, krajem prošle godine je bilo i ti nekih priča da ćete ići na istoj listi sa Srpskom naprednom strankom. Znači, kako se postavlja vaša partija? Ja sam tu vrlo staromodan i kad me pitate, ajde, neću da ostane bez odgovora. Ja smatram da svaka politička partija mora da samostalno nastupa na izborima, svakim izborima. To je u krajnjoj liniji i zadatak partije. Formiraš partiju da pokažeš građanima šta je tvoja ideja i ideš sam na izbore. Ja sam predstavnica toga, ali moji mlađi drugovi su mislili da je ovo bolja varijanta i ja se nisam suprotstavljao. Dobro, na kraju je bilo da ćete ići samostalno. Međutim, šta vas sada pitam? Kada ste jezičak i kada ste bitni, to je jedna priča. Međutim, čuli smo i izjave Sergeja Trifunovića i on kaže nuđeno mu je da zameni, na primjer, Ivicu Dačića. Da li vi i vaše stranačke kolege razmišljate o toj mogućnosti da sada, evo, spušteni cenzus, bit će više stranaka u Skupštini, da će neko moći da zauzme mesto SPS-a u nekoj sljedećoj vladi? Što se mene tiče, nikad na takav način nisam razmišljao o politici. Nikada. Uvijek sam govorio mlađim kolegama, tražite profesiju, a politika je samo nadogradnja na tu profesiju. Kroz politiku pokazujete koliko ste u profesiji koju sprovodite realni ljudi. Prema tome, šta će kod uradi, ne verujem. Mislim da je Socijalistička partija uvek i u vladi 2008. u kojoj sam i ja bio, i u vladi sada 2012. Ivice Dačića i posle Vučića, dala najbolje ono što imamo od kadrova. Prema tome, ne verujem da
Vučić u ovom trenutku, kada kažem ponovo, najzad je struka izišla u prvi plan. Pa svi kadrovi naše partije danas su stručni ljudi. Mi u partiji, u vladi, odnosno, nemamo najstručne ljude. Posebno Ivica Dačić. Ja moram da ga hvalim sada. On je pokazao talenat, naravno, red je i da pokaže talenat, jer već 30 godina u politici. Ne vidim razloga da se sada menja ta struktura koja je do sada funkcionisala dobro. Kada je bila proslava tih 30 godina, Ivica Dačić je u svom govoru onako vrlo jasno napomenuo da ni jedan pojedinac i ni jedan funkcioner ne može da bude važniji od same partije. Na šta je tu mislio? Šta je ta rečenica trebalo da kaže? Je li stabilan SPS? Vrlo stabilan. Nikad stabilniji nije bio. Verujte mi. A čemu onda takve poruke? Pa dobro, Ivica je političar vešt. Već, a koga je hteo da upozori? Ja ga često razumijem. Pa ne verujem da je nekog od nas hteo da upozori, jednostavno. Pa dobro, ne govore se te rečenice tek tako, vi to dobro znate. Pa dobro, pa ste, govore se često i tek tako. Sad neću da se vraćam nazad, ne kod Ivice, nego i kod drugih, daleko jačih političara. Ali Ivica je vjerojatno u tom momentu, to mu je bila ideja i on je to gurnuo, ne znam zbog čega pravo da vam kažem, ali nije mislio ni na koliko konkretno. Barem ja tako mislim. Ali u krajnjoj liniji, ja još jedan put kažem, ako socijalisti kao partija u ovom trenutku imaju nekih problema, unutar partije ih nema, onda to ima celo društvo. I naša obaveza je da se stavimo u funkciju društvenih promjena u onoj meri u kojoj nam to glasači i birači kažu. Ako je to 20%, 20%. Mi ćemo biti spremni da ih sa tih 20% uđemo u vlast i da kao državotvorna stranka, to uvijek ističem i tim mlađim kolegama, obavimo svoj zadatak. Da, vi nam sada na jedan način govorite o Srpskoj naprednoj stranci, međutim, ne možemo da zanemarimo da je upravo Socijalistička partija Srbije često bila na meti upravo Srpske napredne stranke i deluje negde kad god Ivica Dačić postigne neki značajniji uspeh, kako je bilo recimo direktno pred Novu godinu kada se vratio iz Ujedinjenih nacija, kada je imao brojne bitne sastanke, da on onda nekako završi sa jednim serijalom naslovnih strana u tabloidima. Još pre nekoliko godina, mislim da je to neki intervju koji sam našla iz možda 2017. Videla sam Branko Ružić je već tada istupio sa jednim tonom da mu se to ne dopada. Da često izgleda da je SPS otirač, ali da mu se to ne dopada, ali da bi to trebalo rešiti u okviru stranke. Koliko vi to stranački osjećate? Verujem da vam ne prija. Što se tiče unutra stranačkih problema, ako se na lokalu dešavaju takvi problemi, onda to rešava vrh partije i mislim da je to manje više u redu. U to neću dolazim. Ali stvar je kulture, političke kulture članova, rukovodstva i jedne i druge ili treće partije, kako će se ponašati. Ja nikada nisam gledao na funkcijama na kojima sam bio šta, recimo odmah ću biti direktan, u vreme formiranja vlade 2008. Ja nisam pitao ko je pre mene bio ministar i da ga odmah jurim. Ja sam znao da mora da bude neki kontinuitet i ni jednog od ljudi iz bivšeg režima nisam stavio na tapet. A bilo je pritisaka i na mene. Nisam teo da diskutujem. Ali smeta nije... što ste vi na tom tapetu? Što se prema vama ponašaju drugačije? Hoću da kažem, pa ne prema meni. Sad, stvar je integriteta. Protiv vas je konkretno podneta i krivična prijava, je li tako? Ja sam malo pregovorio o koalicijama. I u vreme, socijalističke vlasti 90. godina u koaliciji, već sam rekao, koje je bilo sličnih problema, ali nisu isplivavale u javnost. To je vrlo važno. I u vreme vlade 2008. bilo je itekakvih sukoba unutar same koalicije, ali nisu išli u javnost. E, kad izađu u javnost, to su problemi. Pitanje je da li, u ovom trenutku hoću i da branim predsjednika, da li je predsjednik u stanju da kontroliše sve te saradnike sa kojima se radi. Mislite da oni samostalno deluju? Ja sam tu pristalica, više pristalica u politici. Veće je prisustvo iskusnih kadrova u rukovodstvima. Ja nisam za toliko mlade ljude u rukovodstvima. Nisam. Iskusni koji znaju da spuste loptu u momentima kad se nešto dešava. Ja ne zameram to što je protiv mene vršena neka ajde, idi mi, dođi mi, hajka. Ali nisam vas shvatio vaše pitanje. Da li vi tvrdite da onda neko drži i vlast u novinama? Ja ne bih došao kod vas ako je to tako. Ja ne znam ko drži vlast. Pa da mi kažete, odmah novine pljuju ako se Dačić pojavi negde, izvinjam se, pljuju. Jel vi to niste primetili? Ne. To vam nije utisak? Valjda ste vi nezavisno novinarstvo. Jel u Srbiji postoji nezavisno novinarstvo? Prvo, nismo novine. Drugo, nismo mi ti koji smo to radili. Da. A ja vam ovde govorim o tabloidima i govorim vam o tabloidima koji su bliski vlasti. A svakako ne govorim o mojim kolegama. Pa dobro, ja ono što mislim, ja ću kažem i kod vas i u Kuriru i Informeru i ne znam gde. Možda neću u tabloidu, možda tamo neću. Ne mogu se setiti.
Ali hoćete u kuriru Informer? Hoćete u kuriru Informer? Pa ne, dobro. Ne, ne, ali ja uvijek vodim računa što govorim. Ja o struci govorim. Vi jeste stara škola i meni je jako bitno da kao neko ko ima toliko decenijsko iskustvo. Više decenijsko. Tako je. I u politici i u svojoj struci. Malo u politici imamo 20. od 5. Da li je apsolutni presedan u srpskoj politici da unutar koalicije neko podnese krivičnu prijavu protiv nekog? Protiv vas i protiv još 13 ljudi, jel tako, je podnelo krivičnu prijavu Ministarstvu građevinstva, saobraćaja i infrastrukture. To je taj neki propust u izgradnji na deonici autoputa od Uba do Lajkovca. Ja podsjećam, ja ću samo sada kao deda da govorim. Ja podsjećam, i nemojte mi zameriti minut dva, interesantno je, u vlasti Slobodana Miloševića i tako da kažem, da ne govorimo o režimima i tako dalje, koalicija imala iste, slične probleme. U vlasti posle 5. oktobra slični problemi. Ja sam kao ministar sve ministre od Dragana Todorovića, koji je bio ministar radikala 98. godine ili ne znam koje godine, preko Marije Rašete, moje koleginice koji je SIP-a, bila ministar kod pokojnog Zorana Đinđića, do Velje sve ministre okupio na jednom mestu i sa svima držao kontakte. Stvar je političke kulture ministara, ako već govorimo o njima, kako će se ponašati. I ako je bilo problema i pritisaka slične prirode i na mene da vršim egzekuciju bivšeg ministra Velje ili tako dalje, ja to nisam dozvolio. Ali moj integritet bio takav da sam mogu to da kažem i Borisu Tadiću i bilo kome u toj vladi koje nema govora. Tamo gde sam preuzeo dužnost, od tog momenta odgovaram za sve. Što se tiče ove prijave, sve što nam poslu nema mane, ja to neću da komentarišem, shvatam to, prešao preko toga, zaboravio sam prijavu, nisam video. Ako je bude video, sa zadovoljstvom ću dok sam živ, mislim da ću dugo živeti, koronu sam prevazišao, ja ću odgovarati državi i narodu za ono što sam radio. I ne samo za to, nego za sve što sam radio u 57 godina svoga radnog staža. Prema tome, koalicije su čudne i zbog toga vrh koalicije, apelujem na sadašnji vrh koalicije, mora o tome da vodi računa. Mora o tome da vodi. Ne može da ide u javnost iz koalicije bilo kakav problem koji koalicija nije sažvakala sama. Da iskoristim ja to vaše, kako vi kažete, više decenijsko, neosporno političko iskustvo, da vas pitam za stanje i u našem društvu i u našem političkom društvu. Jel vi vidite razdvojenost? Jel vidite to da se ne priča? Jel vidite da se ne diskutuje? I kako gledate na to? I opet polazim od svog ličnog iskustva. Ja to na ličnom primjeru ne vidim. Moj pristup je bio uvek takav. Ja nisam znao uopšte da odvojim, ako s nekim radim, da će to sutra biti moj politički neprijatelj i da je danas nikada. I to mi je često zamerano. I danas su pokušali da mi zamere, pa sam ih smirio odmah. Ne mogu da prođem pored čoveka s kojim sam juče bio u toj vladi bez obzira koliko se na vlada. Bilo je teško odlučiti se da uđem u tu vladu. Ali sam ušao, bio ministar, ušao da narodu otvorimo koridore. I otvorili smo, i završeno su. Ja se radujem, bez obzira da li sam tu ja ili nisam tu ja. Ja se čak zahvalio predsjedniku kad me zvala da dođem. Rekao, ali mislite da je dobro to da se ne priča? Evo, pa samo, ne vidim samo ja, da ne, izvinjam se, hoću to da kažem. Mora da se priča. I zbog toga ne prihvatam ovakve reakcije. Dobro, sad neću da govorimo o štrajkovima i tako dalje. To su krajnje stvari koje treba jedan politično ozbiljan da radi ako se bori za nešto. Ali da trenutno šetamo vešala, da radimo nešto što ne valja, da se bijemo pred skupštinom i tako dalje. Ne, to nije dobro. U skupštini, u parlamentu, u institucijama, ja se s tim slažem, je mesto za dogovor i razgovore. Nikad nisam bio za siledžijstvo u bilo kom vidu, pa ni u vreme Slobodana Miloševića, u vreme naše vlade. Ja se ne sjećam kad je bilo nekih takvih događaja. Bilo ih je, naravno, ali ne mogu sada da ne vraćam nazad film, bit će ih mnogo. Ali to nije dobro za politiku. Danas, u 21. veku, politička scena Srbije mora da bude onaka kakva je politička scena sveta. I to je vrlo važno. To znači samo institucije i borba u institucijama sa programima, sa rešenjima i sa idejama koje lansiramo i borba u idejama. E sada šta nas boli? Boli nas to što ne vidimo to. Ne vidimo institucije, ne vidimo dijalog. Zašto sam vas ovo uopšte pitala? Sutra će izaći NIN. U NIN-u izlazi intervju sa predsjednikom Srpske akademije nauka i umetnosti. Dobro. Koji upravo upozorava na tu opasnost po njemu u srpskom društvu. Pa gospodin Kostić kaže autoritarnost politike, urušavanje institucija, upravo ovo o čemu vi govorite, ugrozilo je demokratiju u Srbiji do mere da su građani ostali bez demokratske kondicije, bez vere u institucije, bez vere u višepartijski politički život, bez smisla ličnog učešća u tom političkom životu. On kaže
da je jako uznemiren osjećajem da društvo ulazi u spiralu nasilja i da mu smeta to što se sa neprihvatljivom ravnodušnošću i neodgovornošću posmatra sevanje tih varnica. Ovo je deo intervjua za sutrašnji NIN. Jel razumete vi i kako razumete ovo o čemu gospodin Kostić govori? Vrlo Kostića razumem, on je u istog imeđa smišlja. On je nešto mlađi od mene. I čovjek je delimično, možda čak i u svemu upravo ono što je rekao. Međutim, stvar je opet političke kulture. I tu političke stranke imaju ogromnu obavezu i ogroman zadatak. Da svoje kadrove školuju upravo u tom smislu, u tom pravcu. Međutim, ne možete biti rezolutni, recimo, ajde, napuštanje skupštine i bojkot. Pa nema bojkota ako institucija postoji. Ja to nisam shvatio, ja sam odmah rekao tim ljudima koje sam sreo tamo. Pa šta će vam bojkot? Borite se ovdje u skupštini. Ima, teški su trenuci. Mislite da im to nije dobra ideja? Pa ja ne vidim da je dobra ideja. Evo, kako se završila? Pa ne znamo, vidjet ćemo na izborima kako se završila. Pa dobro, i to se slažemo, vidjet ćemo na izborima. Ali ja lično nisam za takav način političke borbe u 21. veku, Majo. 21. vek je. Da se mi sada na takav način borimo za... Neko će vam reći, u 21. veku u jednoj državi zatvoreni su mediji, pa zato neću da idem na izbore. To je pitanje, ali se slažem, i mediji treba da žive od nečega. Pa sad vi hoćete da štedi medija, neću da štedi medija, ali neću da kritikujem nikoga. Ni medija neću da kritikujem, mesto kod vas ovde. I mediji moraju da... Mediji su onakvi kako je društvo. Mediji su gledali društva, pa ne mogu da kritikujem sada bilo koga od medija kad znam kako je društvo. Mi imamo tih problema, ali se setite kroz šta smo prošli. Pa da, mi kao građani od vas očekujemo i da popravljate institucije i da popravljate društvo. Apsolutno. Ako se vratimo nazad, ipak smo na neki način stabilizovali nešto, stali smo na noge. Najzad shvatamo, ja se sad vraćam na to što je za mene moja tema, najzad shvatamo od 2000 neke godine da je bilo je tragičnih događaja, hapšenje Slobodana, najveća sramota, ubistvo predsjednika vlade, najveća sramota itd. Ali od tada smo krenuli. Sad malo je 20 godina da se to sve stabilizuje. Sad se polako stabilizujemo. Uz propuste koje pravimo i mi koji smo na vlasti. Hoćemo da pređemo i na vašu temu. Pustit ćemo sada jednu priču. U Srbiji uskoro ni po magistralnim putnim pravcima teretnjaci ne bi mogli da voze besplatno. Ovu ideju je javnosti predočio direktor puteva Zoran Drobnjak. On za našu televiziju nije hteo da obrazloži detalje. Oni na koje se ta ideja odnosi tvrde da je reč o lošoj zamisli. Nije autoput, ali je magistrala. Međutim, to nije razlog da se tamo i ne naplati putarina. Iako je Ibarska prepuna kamiona, malo vozača je htelo da komentariše pomenutu ideju. Komentar je da je to, znači, ne znam, van svake pameti, da se naplaćuje putarina na Ibarskoj magistrali gde nije autoput. Znači, ne bi trebalo da se ne naplaćuje ništa. Ja ako imam istovar tu negde blizu, ja moram da idem tim putem. Znači, zavisi gde me put nanese, ja tu idem. Idem ja i autoputem. Zavise cene, ali verovatno autoputem. Mislim, svakako kako se plaća bolje autoputem nego magistralom. I zbog uže i zbog vremena. Malo je više išlo na autoput dok je bilo besplatno, ali i sada vidim ima i po autoputu. Mi koristimo autoput ako idemo u Surčin i zavisi sve gde vozimo i šta vozimo. Ali malo je rasterećenije. U kompaniji Bačković DOO, koja se bavi transportom, smatraju da naplata putarine nije najbolji način da se smanji kamionski saobraćaj na Ibarskoj magistrali. Jedina opcija bi možda bila najbolje da se uvede zabrana kretanja vozila do određene tonaže. Svakako, vozila koja imaju utovar na tom delu puta, to jest utovar ili istovar, svakako treba im biti omogućeno da dođu do mesta utovara ili istovara. Što se tiče autoputa, mislim da je daleko bezbedniji nego magistralni, to je Ibarska. Uprkos aktiviranju autoputa Miloš Veliki, Ibarska magistrala nije rasterećena. Ona i dalje saobraćajnica koja spada u kategoriju opasnih kada je reč o bezbednosti saobraćaja. Mišljenja sam da teretna vozila treba skloniti sa Ibarske magistrale i na Ibarskoj magistrali ostaviti samo ona vozila koja su tu u nekom lokalnom kretanju i koja imaju izvorna i ciljna putovanja. To znači da mora da dođe na mesto istovara ili mesto utovara tu negde pored Ibarske magistrale. Mi smo u proteklom periodu imali značajno smanjenje broja poginulih na Ibarskoj magistrali upravo zbog sklanjanja vozila, odnosno teretnog i tranzitnog saobraćaja sa Ibarske magistrale na autoput, tako da mislim da je u tom narednom periodu jedno od ozbiljno dobrih rešenja za unapređenje nivoa bezbednosti saobraćaja. Saobraćajni stručnjaci kažu da je saobraćaj kao voda, ide tamo gde je manje otpora, opterećenja i troškova. Dakle, dok ne sagradimo brane u vidu naplate ili ograničenja, Ibarskom magistralom teći će reka kamiona. Đuro Svilar, Televizija Nova.
Milutin Mrkonjić, počasni predsjednik Socijalističke partije Srbije, gost danas u među nama. I sada kada vidite putarina na Ibarskoj magistrali, da ne možemo da dobijemo stručnije mišljenje. To je dobro, tako treba, to ne bi smelo da se radi. Šta je vaš odgovor? Ja ne razumijem šta je tema uopšte bila da se ta odluka donese. Mislim da to nije potrebno. Ako je tema da se teraju kamionđije da idu i na magistrali uzimamo pare, to mislim da nije dobro. Mi smo koridor 10 napravili, završili, autoput je bio važan, tu se putarina plaća. Ja ne znam negde u svetu i okruženju da ima deonica puteva prvog reda gde se plaćaju putarine. Tako da mislim da je to nepotrebno i u ovom trenutku za sada nepotrebno. Mislim da je dovoljan prihod sa puteva, autoputeva koje smo izgradili, da pokrije troškove koje preduzeće puteve danas ima. Da, evo, kao što ste čuli, mi smo pokušali da dobijemo izjavu od gospodina Drobnjaka, međutim nije dao izjavu za našu televiziju. Hoću da vas pitam za još jednu vest koja je nama delovala dosta neobično, ali u svakom slučaju mnogo je važnije vaše mišljenje. Znači, govori se o autoputu Beograd-Zrenjanin-Novi Sad i onda smo čuli da postoji rupa u zakonu i da ako je u pitanju međunarodni ugovor, da tender može da raspiše strana firma. Znači, u ovom konkretnom slučaju, kineska firma Shandong je raspisala tender za put koji treba da se gradi u Srbiji, a ne država Srbije. Ja nisam pristalica toga, odmah da vam kažem. Ali moramo biti svesni jedne činjenice. Najpovoljniji krediti su bili krediti međunarodnih banaka, dve evropske i svetske banke. I te banke su dale 1,2-1,3 milijarde za završetak koridora 10 vlade 2008. godine. To je bilo dužina 350 km tog koridora. Taj koridor je projektovan tako da se te pare vraćaju za 10 godina, da ne ulazimo u detalje. Znači, visok stepen rentabiliteta samo od naplate putarine. Znači, to u to vreme se tako radilo. Naši interne saobraćajnice, pa čak i koridor 11, nisu evropski i svetski koridori. E, tu moramo da se snalazimo za pare. Država ne može tako veliku investiciju, recimo kao što je koridor 11, da svojim sredstvima izgradi. E, onda smo mi prešli već tada u vladi 2008-2012 na angažovanje sredstava država i vlada, koje su naravno tražile protivusluge da radi njihovi ljudi. I tu smo malo zaobilazili tendere i ove javne nabavke. Sada ja mislim da bi mogli da se vratimo, i to savjetujem budućem predsjedniku vlade, da se vratimo na vreme kada bi naši putari, jer su sada sposobni, trebali da se angažuju mnogo više nego u vreme kada nisu bili sposobni. Nije dobro da strane firme rade projekte i nije dobro da strane firme raspisuju tendere, po mojoj oceni. Neka se ne ljute ljudi koji sada to rade. Treba se dogovoriti i vidjeti na koji način to možemo da sprovedemo. Ima dovoljno naših preduzeća koje dobro rade, ima dovoljno naših firmi koje dobro rade i ne možemo praviti neke zelene, bele i takve dalje liste i sidati dobro preduzeća. Tim preduzećima našim treba pomoći da stanu na noge. Oni su već izgradnjom koridora 10 i 11 dodnekle stali na noge, ali i kao podizvođači. Sada im treba šansu dati da budu izvođači. Naši kolege sa N1 su tražile podatke dodatne, međutim od ministarstva saobraćaja rečeno im je da uopšte se ne zna koliko će taj put na kraju koštati. Onda su došli do sagovornika koji kažu na ovaj način to bi sve moglo da košta i nekih 30-40% više. Mora da se zna, ne može da se ne zna. Samo da podsjetim još jednu stvar. To se često zaboravlja. Koridor 11 nije samo Beograd-Bar, nego je Rumunija, Vršac, Beograd-Bar. To je koridor 11 prema tome. E sad, varijanta na Zrenjanin, ne znam da li je to varijanta za put prvog reda ili za neku brzo saobraćajnicu ili za neki nivalda autoput. Ne znam šta je. A pruga Budimpešta-Beograd, znači mađarski parlament odobrio da detalji ugovora o kineskom finansiranju pruge Beograd-Budimpešta budu tajne u narednih 10 godina. Inače, reč je o poslu koji je vreden oko 2,1 milijarde dolara. Je li to previše nepoznanica? Zašto bi nešto moralo da bude državna tajna? Izvanredan projekat, podsećam brze pruge Srbije iz 1991. i 2. godine. Projekat koji dugo... Šta hoćete da kažete, vaš projekat? Ne, moj. Pa ste, u ovoj zemlji svi su projekti isti. Nema to moj, Miloševiće, Vučev... Dobro, Cipov. Pa ne, tad smo radili na tome, ali nije bilo uslova. Reću poslije jednu rečenicu samo. Dakle, izvanredan projekat i dobro je da smo s Kinezima to dogovorili i dobro je da se to završa i da se radi. A što se taji? Nije sporno da je dobro da se radi, ali zašto se taji? Vi u medijima imate malo želju da neke stvari. Ja ne verujem da tu može da bude, kao što je bilo napada, toliko para se uzima. To nije tačno. To nije tačno, odmah da vam kažem. Recimo,
deonicu autoputa od Ljiga do Preljine, cenu sam ja dao. Vlada u kojoj sam ja bio dala cenu, pa su Azerbejdžanci to ljudi završili zanredno. I tu je bila priča da smo uzeli, ne znam, Boris Tadić ovoliko i ja onoliko para, što nije tačno. Da, ali niste to proglasili znači, za državnu tajnu, je li tako? Ne. Zašto vas pitam? Mislim, zašto ja bi to bilo da je državna tajna? Jeste. Mađarski parlament je potpisao da bude državna tajna. Ali projekat je zanredan i svaka čast ovoj vladi koja je započela realizaciju tog projekta. Dobro, sad je vreme za rečenicu koju ste hteli da kažete jer smo došli skoro do kraja vremena. Hoću da kažem, za realizaciju takvih projekata, infrastrukturnih, ajde, ja ne volim da govorim o velikim, sve su projekti veliki, i u zdravstvu, i u školstvu i tako dalje, i u infrastrukturi, mora da bude kontinuitet države, odnosno kontinuitet u vladama, i mora da se radi više godina. Ja sam jurio, teo sam pre roka, za 4 godine, pa nisam uspeo, jer je bilo dosta problema o kojima neću da govorim, ali sam srećan što je to danas završeno. I Koridor 10 danas vraća pare. I bitno je da projekat bude rentabilan. Koridor 10 je rentabilan, jedan od najrentabilnijih projekata. Ne slažem se s tim da se uloži u projekte koji ne mogu da vrate pare, pa ne u infrastrukturi više. I još jednu stvar sam hteo da kažem. Jeste i veza Prištine i Sofije je iz tog vremena evropska veza, pošto je bilo kritike dosta, mislim da će sada predsjednik da se oduševi, to jeste evropska transferzala, bez obzira što oni Slobodan nije hteo da komentariše kad sam ja predložio to. To je evropska transferzala. Znači, ono što Evropa traži, to moramo da damo, ali Evropa da da pare, to je suština. A mi moramo da imamo utjecaj i da vidimo o čemu se i kako se radi. I još jedna stvar, savjetujem mladim kolegama, ljudima koji se bave razvojem, moraju da imaju strpljenja da ne bi bilo ovakvih priča. Šta to znači? 200 vrste otpora kod ljudi koji nešto novo predlažu. Prvo, od ljudi koji ne znaju, pa kažemo, hoćemo autoput prema Nišu, ljudi kažu, nećemo, mi ga ubedimo vrlo brzo. Drugo, od interesnih grupa koji u kapitalizmu, posebno trulom kapitalizmu, postoje, kojima je interes da se to radi. Tu su teži otpori. Tu su teži otpori. Ljudi koji rade razvoj moraju to da znaju i da lome, i da imaju strpljenja, da objašnjavaju ljudima šta se radi i da je bilo više strpljenja, možda ne bi bilo primetbi na Beograd na vodi koji je sjajan projekat. Još jedan put da kažem. To nisu novi projekti, to su sve projekti koje Srbija kao politička i geopolitička strateška zemlja ima od ranije. Samo ih ova vlada realizuje. I to treba da se zna i to često treba da se kaže. Zaboravlja se uloga, recimo, Branka Pešića u definisanju strategije razvoja Beograda 70. godina, kada je Branko Pešić definisao Beograd kao budući grad usluga u svetu, a ne industrije, kada je dobro doveden autoput u Beograd, kada je počeli izgradnja Beogradskog čvora, kada je Branko definisao metro, sad vidim da će da se radi metro, a niko ne spominje i tu studiju metro. Pa, joj, ajde, nemojte dakle, da počinjemo tu, zato vrlo, ako krenemo na trase metro... Za politiku zovite Dačića, Ružića, Sašu Antića, Slavica je idealna da komentariše političke situacije. Ja nisam sad kad me pitate, gospodina Dačića smo zvali nebrojeno mnogo ja puta da dođe da među nama, nijednom nam nije odgovorio na poruku. Pozivi za sve druge vaše kolege iz SPS-a ostaje otvoren. Zvali smo vašu preslužbu. Također nismo ostali sa odgovorom. Bio Marković preki dan. Ko je bio? Marković, Predrag Marković, kod vas nije. Bio je Peđa Marković, ali, na drugu temu. Pa nemate ali generalno nas i vaša partija ignoriše. Tako da ako možete da utičete, utičite. Molim vas, mi smo otvoreni ovde za sve politički relevantne faktore. Najlepše, hvala Mnogo Majo. Hvala najlepše. Hvala puno što ste bili kod nas. A nakon što je objavljen novi datum izbora, u Nišu su neke stranke i grupe građana polako počele da prikupljaju potpise, razgovaraju sa građanima na ulici i prave spotove. I dobar deo njih će se zbog situacije sa medijima na lokalu promovisati samo putem društvenih mreža i na štandovima širom grada. Iako u manjini ima i onih stranaka koje će ove izbore da preskoče. Poznati i manje poznati, oni koji su do sada bili na vlasti i oni koji još uvek nisu. U, kako neki kažu, ne fer uslovima, za mesta u Niškom parlamentu borit će se većina članova opozicije. Jedan od najpoznatijih političara na lokalu, Branislav Jovanović iz opozicione grupe građana Niš Moj Grad, do skoro je bio deo Saveza za Srbiju. Ipak, kada je najavljen bojkot izbora, njegove kolege i on izašli su iz Saveza. Situacija u Nišu je alarmantna, nikad gora, ovde je najgora naprednjačka vlast sigurno u Srbiji i ostati kod kuće toga dana, ostati nem i ne učiniti ništa za svoj grad, mi smo odlučili ipak da krenemo u tu borbu, iako uslovi nikad nisu gori bili.
I članovi Niške inicijative boriće se da i dalje budu u skupštinskim klupama. Iako su se u parlamentu našli najpre kao članovi pokreta Dosta je bilo, umeđu vremenu su isključeni iz njega, pa su kao nova odbornička grupa u prethodnom periodu bili veoma aktivni i u skupštini, a i van nje. U trenutnim okolnostima, kažu, ne računaju na medije, ali su tu neki drugi načini za promociju. Možda smešno zvuči, ali mi imamo društvene mreže, imamo internet. Drugo, na izbore izlazimo uprkos lošem stanju, a ne zato što je loše stanje, pa nećemo. Meni, po mom nekom skromnom mišljenju, lično na koje imam pravo, to je isto kao znam, neću da ti kažem, ili ajde da igramo basket, ali pošto znam da si veći od mene, neću da dođem, boli me nešto noga. Dok jedni ne odustaju od borbe, drugi se drže bojkota. Demokratska stranka u Nišu neće učestvovati na izborima. Na sličan način razmišljaju i u Narodnoj stranci. Mi smo građanima delili svoj program za Niš. Mi imamo zaista vrlo kvalitetne ljude i mislim smo jedina stranka opozicije koja je predstavila program sa kojim smo želeli da izađemo na izbore. Dakle, mi želimo da izađemo na izbore, ali na prave izbore, a ne na lažne izbore na kojima se ne može promeniti ništa. Na izborima u Nišu pojavit će se i dobro poznati bivši funkcioneri koji su se, kako i sami kažu, borili za Niški aerodrom, a koji su do skoro bili članovi Srpske napredne stranke. Ovoga puta pred građane će izaći kao deo nove grupe. Mi smo izašli iz najjače stranke od Komunističke partije, najveće. I rekli smo nećemo to, pošteno. Izašli i krenuli u neku našu priču, jer nismo mogli da rešimo problem preko SNS-a. Mi više samo nećemo da budemo podanici beogradskih stranaka, a ukoliko uđemo u Skupštinu grada, pregovarat ćemo sa svima. Prvo da vidimo ko će da uđe, da ćemo mi da uđemo. I dok većina prikuplja potpise, neki su već predali izborne liste. Prva je to učinila Srpska napredna stranka, a na čelu liste je načelnica Nišavskog upravnog okruga Dragana Sotirovski, dok je aktuelni gradonačelnik na trećem mestu. Proglašena je i izborna lista Aleksandar Šapić, pobeda za Niš, a listu je predala i Srpska radikalna stranka. Miljana Đorđević, Televizija Nova. A šta su kandidati na predstojećim izborima danas imali da kažu, vidjet ćete sada u našem predizbornom bloku. ...33 dana do izbora. Inicijativa Ne davimo Beograd zvanično je potvrdila da neće učestvovati na predstojećim izborima. Imali smo jako dobar rezultat na beogradskim izborima. Sigurni smo da bismo imali jako dobar rezultat i na opštinskim izborima u Beogradu, ali je naša odluka da u ovome ne učestvujemo, baš zbog toga što ne postoji minimum uslova. U toku vanrednog stanja situacija se još i dodatno pogoršala, to smo svi mogli da vidimo kako je izgledalo. Srbija je sigurnim koracima, ako već nije diktatura, onda je vrlo blizu toga, a i Freedom House je potvrdio da mi više nismo demokratija. Lider Srpskog patriotskog saveza Aleksandar Šapić ističe da opozicija treba da bude dosledna sebi. Svaka opozicija ima mnogo zamerki na aktuelnu vlast, tako i sa ovom, tako je bilo i sa prethodnom, to jest sa sadašnjom vlašću. Kada bi svaki opozicionar, kada dođe na vlast, primijenio samo pola stvari koje su mu smetale dok je bio u opoziciji, Srbija bi bila duplo bolja zemlja nego što je danas. Iz Ujedinjene demokratske Srbije podsjećaju na ekološke probleme sa kojima se Zrenjanin bori. Jedan od glavnih je svakako nepostojanje pijaće vode već 14 godina. Vazduh dodatno zagađen radom kafilerije i da je leti gotovo neizdrživ smrad u gradu. Do toga da se velika investicija koju, odnosno vlada Republike Srbije, finansira ogromnim sredstvima kineskog proizvođača guma, koja je jedna od najprljavijih tehnologija, dovodi baš u ovaj grad, nažalost, bez dovoljne studije. Dok se Ujedinjene demokrate zalažu za ekologiju, radikali su danas naglasili bitnost srpskog seljaka. Odlučnom borbom protiv uvozničkog lobija obezbedit ćemo našem poljoprivredniku, našem seljaku, poštenu otkupnu cijenu za njegove proizvode. Obezbedit ćemo plasma njihovih proizvoda na domaćem i na inostranom tržištu. I zalagat ćemo se za povećanje poljoprivrednih penzija koje su na veoma niskom nivou. Delegacija Koalicije za Kraljevinu Srbiju ima jasan plan koji bi sprovela ukoliko bi došla na vlast.
Kada obnovimo Kraljevinu, vratit ćemo nepravedno i nezakonito oduzetu imovinu posle Drugog svetskog rata, u izvornom obliku, svim građanima, pa i onu imovinu koja se sada nalazi u vlasništvu tajkuna, a koju su oni bud zašto kupili od države. Oteto je prokleto i mora da se vrati. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Srbije upozorilo je danas da ni jedan organ države ne stoji iza sajta hoću-da-glasam.com. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Jako nevreme praćeno gradom, grmljavinom i obilnom kišom je nanelo veliku štetu seoskim domaćinstvima u Novom Pazaru i u Sjenici. Usevi su, kažu, kompletno oštećeni. Velika šteta načinjena je na kućama i na poljoprivrednim domaćinstvima. U selu Grubetiće u Novopazarskom kraju grom je čak usmrtio 3 krave. Više od 30 domaćinstava u selima Bagračići i Boguti u Sjenici pretrpelo je ogromnu štetu u jučerašnjem nevremenu. Ovako izgledaju kuće nakon grada i ogromne kiše. Najgora situacija je u domaćinstvu Vujadina Rakonjca. Ne plati se. Najstariji ovdje koji posluje nikada ovo više na primjer. Ja verujem da niko ovo nije zapamtio u celu Srbiju da se ovo nije uvoko da sili. Da uništiti sve na primjer ili vadu i žito posljedno 3-4 hektara žita. Ne mogu da verujem da more se oporaviti. Nevreme je pogodilo i Deževska sela u okolini Novog Pazara. Padao je grad veličine oraha i loptice za ping-pong. Od useva nije ostalo ništa, a u selu Grubetići grom je usmrtio 3 umatičene steone krave u domaćinstvu Gordana Popovića. Jutros negde oko 3:30 je bila jaka grmljava i kao što vidite uništila mi je 3 krave. To su sve krave umatičene, imam još 3. Otac sam 3 dece i brinemo njima i eto, to smo imali jedini prihod. Članovi gradskog štaba za vanredne situacije izašli su danas na teren i obećali porodici Popović, ali i ostalim oštećenim građanima Novog Pazara pomoć u sanaciji štete prouzrokovane nevremenom. Vakcina protiv gripa obavezna za penzionere, trudnice i hronične bolesnike. O novom pravilniku o imunizaciji govorimo nakon reklama. Među nama biće dr. Dragoslav Popović i dr. Dragana Jovanović. Pitamo se kako će izgledati snabdevanje hranom posle korone. Hoćemo li na jesen imati šta da jedemo? Preti li globalna nestašica hrane? Milan Prostran i Radojka Nikolić biće naši gosti. Ostanite među nama.